I pozdrav svima ljudi, evo mene opet u današnjem klipu radimo unboxing i review jedne fantastične tastature Funtouch Fighter K611L. Pošto meni je ovo prvi put da ja radim, neki unboxing ili neki review, svejedno, ja se izvinjavam za ubuduće, to jest i za ovaj put i za svaki sledeći put, ako to ne bude bilo na nekom perfektnom nivou, mada znate da se ja obično ne bavim takvim klipovima, niti sam ikad nešto tako radio, tako da ajmo da priđemo na stvar. Inače, samo još jedna stvar, tastaturu koju trenutno vidite, to jest, vidite kutiju, sam dobio na poklon od svoje devojke i ovaj put, to jest ovim putem želim da joj se zahvalim od srca, znači hvala ti ljubavi za sve i ovo je, ne znam, ovo je bukvalno nešto prelepo, jer kao što vidite ja sam pre ove tastature koju sam sad dobio imao A4Techovu X7 tastaturu, takođe sam imao komplet set, pošto vidite imam podlogu iza od A4Tech X7 Gaminga, imao sam i miš, mada mi je ona kupila Imperator 2 MS-ov koji je brutalan miš i bukvalno svakom ga preporučujem, tako da skrenuo sam sa teme, ali svakako da se vratim. Šta mogu da kažem o ovoj tastaturi, ja sam je bukvalno video jednom uživo, samo sam otvorio kutiju, bukvalno da vidim samo kako radi, vratio sam je bukvalno onako kako je bila fabrički, oduševljen sam izgledom, a iskreno verujem da ćete i vi biti kad budem otvorio kutiju, tako da ajmo da pređemo na stvar, znači samo sekunda. Teško što kaže Cile, teško se radi jednom rukom. Stvarno se teško radi jednom rukom. Ovako. Znači, bukvalno, kad otvorite kutiju, unutra vas čeka odmah direktno tastatura koja je zavijena u a šta je ovo? Neki kao sunđer, neko čudo. Sad samo ja da vidim kako da ja izvadim iz kutija, da ja ne povredim. Tako? Sad, pošto sam izvadio tastaturu iz kutije, kao što ste videli u kutiji, bukvalno nema ništa sem tastature, u suštini ne treba ništa drugo sem tastature, tako da, ajmo još jednom samo da pogledamo kutiju, kutija je po meni odrađena perfektno, znači nije nešto pretrpana nekim glupostima i nekim nebitnim informacijama ili preuveličano kao da je tastatura ne znam nija šta, a u stvari nije, totalno je obrnuto, kutija je obična kutija koja je crno-beli dizajn, bukvalno, kao što možete da vidite, iza vam je prikazana tastatura kako ona, izgleda kad se uključe boje i neke najosnovnije informacije o tastaturi koje ja generalno, ajde da budem iskren sa vama, neke stvari razumem, neke stvari ne razumem, ko zna šta je anti-ghost key, ja stvarno ne znam, googlat ću pa ću možda da ubacim tako negde tu da piše, za one koji nisu znali isto kao što ne znam ni ja sad, a vi koji znate, smejte se nama koji nismo znali, šta da vam kažem. Ovde stoji tehnička specifikacija tastature i još tako neke osnovne stvari o tastaturi, tako da ja to vama neću sad čitati, ja ću vama lepo na ekranu lepo ispisati šta sve tu piše i da pređemo mi na onu najbitniju stvar, a to je kako tastatura izgleda uključena i kako ona izgleda kad radi u mraku, to jest kad se uključe one boje, kako radi kad je uključeno svetlo u sobi ili kad imate dnevno svetlo. Tako da bacamo se na tastaturu. Ajmo sad da pređemo na onu bitniju stvar, a to je unboxing ove tastature, pošto to i jeste poenta ovoga, to jest ovog klipa, tako da ovako, ovo čuda nam ne treba, može da ode tamo negde u sobu, ja se izvinjam zbog ovog prsta koji je upao ispred kamere, ne znam zašto se to desilo. Ali, u suštini, znači kao što možete vidite, tastatura je bukvalno odrađena perfektno, znači ovo je perverzija, osnova ili ti, kućište tastature je od metala, tastatura je, znači, na bukvalno dodir
na klik, bukvalno perfektna, znači to je ono što, slobodno mogu da kažem, to je ono što gameri žele, iskren da budem sa vama. Ja koji sam koristio ovu tastaturu, koju možete da vidite sad, kad probam da koristim ovu tastaturu, bukvalno, ali bukvalno nemam reči koliko je dobro. Sad, šta sam još hteo? Da vam pokažem kako tastatura radi u mraku i kako radi na dnevnom svetlu, tako da prelazimo sad na to. Znači ovako, pošto je tastatura sad priključena, možete da vidite kako ona radi kad je uključeno to neko osnovno svetlo. Sad zbog kvaliteta moje kamere, verovatno nećete vidjeti najbolje kako izgleda kako izgleda njeno osvetljenje, ali kao što možete da vidite, ovde sija svetlo plava boja, ovde sija ljubičasta boja i skroz desno sija neka limeta zelena, nešto između zelene i žute, to je ta neka boja. I možete promeniti mod da, bude zelena, plava i ljubičasta ili crvena, i ima mod gde ona menja sama kako se zove boje. Tako da sad ćemo zaustaviti na ovom modu koji je trenutno, znači plava, crvena, zelena, i tastatura takođe ima opciju da podešavate kojom jačinom će svetliti boje ili da ih isključite totalno ako ne želite da vam sija. Ako, na primjer, igrate noću igre i smeta vam osvetljenje, možete lagano isključiti ili možete staviti ovako na neki minimum, čisto da imate neku osnovu da sija. Ali meni je gotivo da ja to držim do kraja uključeno, zato što to je samo poenta tastature, zar ne? Tako da, to je to što se tiče izgleda i boje. Sad se bacamo na to da vidimo kako tastatura radi u mraku. Evo smo, znači, tastatura otprilike ovako sija u mraku. Možete ponovno, kao što sam rekao, da smanjite osvetljenost, i ovo je možda i najbolji primer kako to u suštini radi. Znači, ovo je najmanja osvetljenost i ovo mi je totalno isključena tastatura, tako da to vam ne treba noću sigurno. Ali evo da prođemo još jednom kroz ove modove. Evo, znači, bukvalno sad ćete vidjeti sve boje tastature. U suštini to su te 4 boje koje ona ima, otprilike 5. Svetlo plava, tamno plava, crvena, zelena, svetlo zelena, ljubičasta i roza, znači 7 boja, tako nešto, prilike, ne znam ni sam da li sam možda neku boju brojao 2 puta ili tako nešto, ali u suštini tastatura ovako izgleda kad se priključi i kad radi noću, i bukvalno, evo sam možda čak i poboljša, evo ovako. Pošto sam isključio ekran pa ne sija više ni svetlo od ekrana, tako da sam u totalnom mraku. Tako da, otprilike to bi bilo to. Nadam se da vam se svida ovaj klip. Ako jeste, obavezno ostavite like, obavezno se pretplatite na moj kanal ako do sad već niste, i šta drugo da vam kažem, ljudi, čeka nas još Mount & Blade klipova, tako da pozdrav!